nije kako je rečeno, nego kako je suđeno ili kako je neko drugi presudio. Možda bi tako ukratko mogli da definišemo sve ono što je pratilo ovu sagu oko dolaska ruskog šefa diplomatije Sergeja Lavrova u Beograd. Sada znamo da od posete nema ništa, a čini se da okolnosti pod kojima je ona otkazana donose neke nove tenzije na relaciji Rusija-ostatak Evrope. Padaju i neke ozbiljne pretnje, a mi kao učesnici u ovom, pa bogami, tenzičnom diplomatskom previranju čekamo da vidimo kako će se i u ovako teškoj situaciji to sve dodatno i da li će se naravno dodatno odraziti na našu poziciju. O tome razgovaram danas sa glavnom urednicom Sputnik Srbija, Ljubinkom Milinčić, i sa Srđanom Majstorovićem iz Centra za evropske politike. Dobroveče i hvala vam što ste došli. Dobroveče, Srđane, hvala mnogo. I zaista mnogo zanimljivih, politički zanimljivih izjava smo pročitali danas sa ruske strane, koje se tiču Srbije, koje se tiču tih razloga i zašto je otkazana ova poseta i šta je ta poseta trebala da znači. Šta je po vama najvažnije što smo čuli? Mislim, evo, ako kaže Sergej Lavrov, ovo što se desilo je nezamislivo. To je lišavanje prava suverenoj državi da ostvaruje svoju spoljnu politiku misleći na Srbiju. Onda je posle rekao da je sprečen da dođe da pruži svoju podršku u Otvorenom Balkanu i da Evropska unija i Brisel žele zatvoreni Balkan. Samo sam počela. Dakle, šta je negde najvažnije ili najzanimljivije? Pa neke od tih poruka su prilično zastrašujuće. Čuli smo i neke poruke koje su usmerene ka ozbiljnom ugrožavanju teritorijalnog integriteta, recimo Crne Gore. Doćemo posle i do toga, naravno. Da, ali ono što je po meni najbitnije iz svega ovoga što se desilo u poslednjih 24 časa je da Srbija izvuče određene pouke. I mislim da je pouka broj jedan da je ova politika održavanja nezavisnosti u ovakvim okolnostima neodrživa i da je ona uslovila, odnosno rezultirala time da je Srbija postala predmet, odnosno objekt spoljne politike velikih sila, umjesto da bude aktivni učesnik i da se svrsta na jednu od ove dve strane. Dakle, Srbija u ovom trenutku ne odlučuje o svojoj spoljnoj politici. To za nju rade drugi i to je jako opasno. I to nam je danas pokazano. To je danas prosto pokazano i zato kažem, po meni je to možda najvažnija poruka koju je potrebno izvući kao pouku iz onoga što se desilo u ova dva dana. Da, i to jeste izvučeno na površinu, ali vas hoću da najpre pitam nešto drugo. Kad se pomene ime Sergeja Lavrova, svako ko se razume u diplomatiju će reći da je to jedan od, ako ne i, najiskusniji diplomata na svetu. I to je bespogovorno tako. Da li je moguće da diplomata takvog kalibra i svi koji rade za njega ne pretpostave da je bilo moguće da do ovako nečeg dođe? Ili je, pretpostavivši da će ovako nešto da se desi, hteo da istera stvari na čistac? Ostaje mi da nagađam kao i vama. Samo nagađamo, ali to mi zaista jeste nešto što me izuzetno zanima. Jeste, to je ono što se pitamo svi danas. Međutim, ako uzmete izjavu prvu koju smo zvanično čuli o tome, bila je izjava Zaharove, koja je rekla pre sat vremena su nam javili. Dakle, naravno, normalno... Kada je to bilo po našem vremenu? To je juče, nekde oko 5-6 sati, čini mi se, po našem vremenu. Dakle, pre sat vremena, dotle se spremala poseta, nije se ništa krilo, znalo se, verovatno su postojale. Uvek postoje komunikacije među državama, na bilo kom nivou. A kad se leti avionom, pogotovo, nemoš ti poletite, pa sad idem gde hoću. Dakle, očigledno je, ili ja tako zaključujem, da je bilo dogovoreno da može da preleti, ne znam s kim, ne znam preko koje, verovatno baš preko jedne od ovih država, i da je neko to otkazao u posljednjem trenutku. Samo tako mogu da razumem, drugačije zaista ne mogu. A kako tumačite i ove izjave od gospodina Lavrova koje su također stigle nakon tog saznanja da je poseta otkazana? Mislite na ove koje ste pročitali? Da. Pa ja zaista, kad sam slušala to jutro, malo sam se iznenadila jer je zapravo rekao ono što mi se čini krajnje logično. Srbija je sprečena da vodi samostalnu spoljnu politiku, kao što smo već i sad čuli. I to nije ništa što treba da radi o Srbiju ni njene prijatelje. Jer zaista, ostavimo Lavrova po strani, Rusija, ali Srbija nije mogla da primi u posetu takvog diplomata o kome ste govorili. Mi smo svedoci, odnosno nismo svedoci, ali znamo iz istorije o Karibskoj krizi. Tada su rakete bile usmerene jedne na druge. Situacija je bila mnogo opasnija nego danas. Pa su ipak razgovarali.
na ovaj način je prekinut još jedan mogući put. Mi ne znamo da li će se, oni će već ići u Tursku ovih dana da razgovaraju, Ukrajina i Rusija. Možda je ovo bio još jedan mogući put. Za razgovore, mislite? Recimo za razgovore. Za pregovore, mirovne? Za mirovne pregovore, za predmirovne pregovore, za dogovore o pregovorima. Jer ne može se, jedan se rat nije završio bez pregovora. Dakle, ne može se ni ovaj završiti. I mora da postoji neki kanal komunikacije gde će jedni drugima makar svoje uslove poslati, makar ultimatum, makar bilo šta. A mislite da je bio nužan taj fizički dolazak da bi se govorilo o ovome što vi sada kažete? Pa, suštinski... Pošto mi ne znamo. Suštinski možda i nije bio. Može preko telefona, može preko Skype-a, može ovako onako. Ali sam dolazak je jedan drugi nivo razgovora. I verovatno je procenjeno da je potrebno, očigledno s obe strane. Činjenica da se već dan, dva ili tri pre nego što je trebalo da dođe Lavrov počelo da govori o tim problemima koji nisu definisani, ali su bili jasni. Još uvek je davala mogućnost Lavrovu da otkaže da on otkaže iz nekih pravih ili krivih razloga. On to nije uradio. Dakle, ostalo je najverovatnije to. Do pre sat vremena smo mislili ovako, sad je onako. Da. I kako god da je bilo, pitanje je da li ćemo ikada saznati šta se tu u stvari desilo. Ali ko je ovde, da li možemo uopšte da kažemo, da li ovde postoji pobednik, da li ovde postoji gubitnik? Priča se naravno i nas najviše zanima pozicija Srbije u svemu ovome. I sada ako Ognjen Pribićević jutros na N1 kaže ovo je win-win za nas, mi nismo otkazali posetu, a do nje nije došlo, u smislu, eto, neće biti otkazana, kao što se eventualno govorilo, poseta Olafa Šolca. Da li bi to moglo da se kaže ili ipak stoji činjenica da se na zapadu gleda i ta naša dobra volja da do ove posete dođe? Ako je bilo, ako nisu sarađivali svi zajedno na tome da ne dođe. Mi to zaista ne znamo. Da, pa kao prvo, ja prosto odbijem da poverujem da je iko zamišljao da će do ove posete zaista doći. I mi smo svedoci da se od jutros upire prstom u tri zemlje koje su navodno zabranile prelet aviona ruskog ministra spoljnih poslova. A što navodno? Ona dokumentacija koja je poslata? Znam, ali prenebregavajući činjenicu da te zemlje nisu radile to na osnovu nekakvog volonterističkog pristupa, već isključivo poštujući obaveze koje imaju kao države članice Evropske unije u slučaju Rumunije, odnosno, pardon, Bugarske i koje beš još tu... Zabranila je Crna Gora, zabranila je Severna Makedonija, ali one nisu članice Evropske unije. Ali one su kao zemlje kandidati za članstvo u Evropskoj uniji usvojile sankcije protiv Rusije i samo su ispunili svoje obaveze na što su se, dakle, obavezale. I te zemlje, ja sam siguran da će imati sigurno i zaštitu Evropske unije u slučaju bilo kakvih kontramera od strane Rusije. I iz te perspektive prosto Rusija jeste ispala gubitnik u ovome jer je prosto želela na neki način da otvori vrata, da otškrine vrata u srcu Evrope, da pokaže da... A mi, gospodine Majstoroviću, šta smo mi ispali? Mi smo ispali predmet spoljne politike velikih sila. To je nešto što jedna mala zemlja ni na koji način ne sme da dozvoli. I do svega ovoga ne bi došlo da je Srbija mnogo iskrenije pristupila i prema Rusiji i prema Evropskoj uniji i zahvalila se Rusiji na viševekovnom prijateljstvu, izrazila svu simpatiju prema njenoj kulturi, građanima, međuljudskim kontaktima. Ali trebalo je da podvuče crtu i da kaže ono što se dešava, to je agresija na jednu suverenu članicu Ujedinjenih nacija. Mi to ne možemo da podržimo. Ne možemo da podržimo masakr u Buči, ne možemo da podržimo pljačke, ne možemo da podržimo razaranja ukrajinskih gradova. Iz tog razloga mi ćemo se prikloniti Evropskoj uniji, pokušavajući da negujemo vekovne dobre odnose u buduće sa Rusijom. Dakle, trebalo je napraviti jasnu distinkciju između onoga što je kasni aranžman i ono što je politički aranžman. Mi ne znamo šta je dogovor dvojice predsednika, jer Srbija u ovom trenutku nema konstituisanu vlast, onako kako Ustav nalaže, pa tako nemamo zakonodavnu vlast koja može da kontroliše šta radi izvršna vlast, niti imamo izvršnu vlast u punom kapacitetu, zato što je jedino predsednik u punom kapacitetu. Ali znamo da to, evo, kako ste vi predložili, nije učinjeno, a sa druge strane poziv za zajedničku akciju stiže od gospodina Konstantina Kosačova. On je zamenik predsedavajućeg Saveta Federacije i on ovako kaže, reakcija će, nadam se, biti zajednička i izuzetno oštra.
Kad kaže zajednička, on misli Rusije i Srbije u formatu ne samo diplomatskog protesta, već i konkretnih praktičnih odgovora. To je on napisao na svom Telegraf kanalu. Šta ovo znači? Ja ne znam šta znači. Zaista čovjek vjerovatno iznerviran napisao šta je hteo. Ali ja bih samo na dve stvari reagovala, pošto se govori o maloj zemlji koja ne bi trebalo da bude objekat spoljne politike drugih velikih zemalja. Ali tako? Ova, nažalost, ova mala zemlja je uvek bila i uvek će biti i ne ova, nego svaka. Mala zemlja može dobro da opstane samo ukoliko se nađu u orbiti velike sa istim interesima. I vi predlažete, umjesto da bude objekat jedne, da bude objekat druge strane. Mislim, nikakve razlike. To nisam rekao. Pa, ja sam tako shvatila, zato vas i pitam. Dakle, vi kažete da ne može biti objekat. Naravno, male zemlje nikad nemaju svoju politiku. One su uvek imale politiku, priklanjala se nekome, nekad iskreno, nekad neiskreno. Vi sad tražite da se neiskreno prikloni jednoj strani. Vi ste nabrojali Buču, rušenje gradova i ne znam šta sve. Ja podržavam i sve snage to. Samo to nisu uradili oni na koje se vi, kojima se vi obraćate, nego oni drugi. Tu je problem. A naravno, nikakve zločine nikad ne treba opravdati. Izvinite, ali to je tako pogrešno i takva propaganda ruska da stvarno... A ovo što vi kažete, druga propaganda. Ja preko toga ne mogu da pređem, zaista. To je neprihvatljivo. I prosto takve stvari je nepristojno govoriti. Ljudi su ubijeni, ljudi su nevini. To mi je isto. Molim vas, nemojte povlačiti te paralele. Vi na taj način relativizujete sve ono što se dešava u jednoj zemlji na kojoj je Rusija izvršila agresiju. I to je tačka. Svaka relativizacija toga je opravdanje zločina. Nema relativizacije, Buča je strašan zločin. Kao pristojni ljudi ne možemo da se složimo oko toga. Prosto, molim vas da to imamo u vidu. Dobro, ali složivši se da se nećete složiti oko ovoga, da se vratim na ovu izjavu. Dakle, kakva moguća zajednička akcija dve države može da usledi i ovo? Dajde da je pročitamo ovo što je... Pa postavljam da neki protest ili nešto, zaista ne znam kako, da sad mi kažemo, napišemo zajedničku izjavu. Zaista ne znam na što je mislio Kosačov, koliko vidim u toku dana, on to nije ni objasnio. Da, i druga zanimljiva stvar i druga zanimljiva izjava koja jeste eksplozivna i koja negde postavlja to pitanje da li je počelo malo da se gube živci sa ruske strane, jeste upravo pretnja tim balističkim raketama čudovištima, kako je navedeno. Znači, one se navodno zovu Sarmat. I Dimitri Rogozin je napisao, zašto je dobar Sarmat? Neće tražiti od kukavičkih, citiram, Bugara, osvetoljubivih Rumuna i Crnogoraca koji su izdali našu zajedničku istoriju, dozvolu za let, kao i neki Šveđani. Jel sme ovako nešto da se koristi? Rogozin je poznat uopšte po takvim nekad prejakim šalama. To je neka vrsta njegove šale. Ja ne podržavam uopšte. Pa je li zaista šala? Čekaj. Pretnje raketama. Pa znate kako? To je, neko je rekao, Rusija ili jeste ili nije. To je način razmišljanja drugačiji nego naš. Neko je rekao, kaže, ne može, opet govorim stvari koje ne podržavam, ali sam čitala. Ne možete, kaže... Šta pitate da li da preletite? Jeste li Rusija ili niste? I Rogozin, on je recimo svojevremeno bio poznat po još jednom, tako on misli šali, kad je bio u Briselu, bio je predstavnik Rusije u NATO. I kad je odlazio iz Brisela, posadio je dve topole u blizu ulaza u tu zgradu u kojoj su oni radili. Topole su simbol, topolje, njihova raketa koja je u tom trenutku bila najjača. I on im je ostavio topolj. To je njegova vrsta šale. Mislim, naravno da mi to ne razumemo i naravno da ne... Niti on pomislio da će onda pošalje Sarmat pa pravo na Rumuniju ili pravo na Crnu Goru. Pa dobro, da. Sad vi kažete, koristite reč šala. Neko bi rekao reč je pretnja ako govorimo o oružju. Na takve stvari. Ja inače nisam ljubitelj vođenja politike preko Telegrama, preko Twittera, preko YouTube-a ili ne znam već čega. Da, ali govorimo o oficijalnim nalozima ruskih političara. Pa ne samo evropskih, svi to sada rade. Ja mislim da se te ozbiljne stvari rade na ozbiljnim mestima, a ne na Twitteru i na Telegramu. Izgleda da nam je danas politika takva svakako postala. E sad, kako se ovo tretira opet kod strane ovih naših zvaničnih političkih partnera u Evropskoj uniji? Šta bi bilo zanimljivo? Videla sam da recimo dolazi do neke promene kada je izveštavanje u Srbiji u pitanju u nemačkom Deutsche Welle u smislu da se prati šta, na primjer, premijerka Ana Brnabić govori na domaćoj televiziji i upravo se gledaju te poruke koje ona prenosi domaćoj javnosti. To se ranije nije dešavalo. Uglavnom se usmeravalo na to, pažnja se usmeravala na to šta ide ka spolja. Dakle, kako mislite da će ovo biti ispraćeno? Hoće li baš tako detaljno biti ispraćeno sve što se govori domaćoj javnosti na temu ove posete do koje nije došlo?
Nažalost, Srbija kao tema nije prisutna pretjerano u zapadnim medijima i to je šteta. I to je razlog zašto i postoje brojne predrasude i o Srbima, jeli, o Srbiji generalno. I to, kažem, generalno nije dobro. Ali imajući u vidu da za koji dan Olaf Scholz, kancelar Nemačke, dolazi u Srbiju, ja sam siguran da će ovih dana se mnogo pomnije pratiti u Nemačkoj šta se i kako se izveštava o zbivanjima u Srbiji i o reagovanjima srpskih vlasti na ovaj sastanak koji se nije desio. Koji se nije dogodio, da. A opet sa druge strane, da li će doći do onoga što se sada najavljuje, a to je eventualni odlazak našeg ministra spoljnih poslova Nikole Selakovića u Moskvu, gde bi ga onda tamo primio Sergej Lavrov? Pa dobro, stvarno je mnogo teško predviđati šta će biti i da li će ići i da li ima potrebe. Sada ta veza postoji, je li avioni Air Srbije i dalje postoje. Za našeg ministra je zamislivo da on može da sedne u komercijalni let i da dođe. To sam videla tumačenje da je to potpuno nezamislivo da Sergej Lavrov sedne u komercijalni let i da dođe. Sve što je Sergej Lavrov, to je jedinka, sami ste rekli. Zaista u njihovoj praksi ne postoji to. Ja znam da naši ministri leta avionom. Letela sam ja istim avionom s njima. Dakle, to je kod nas mnogo drugačije. On je htio da pokaže prijateljski gest. Danas je taj govor Lavrova zapravo bio da objasni da je on htio da učini prijateljsku posetu i samim tim smo mi i Rusija u ovom trenutku žrtve tog postupka NATO, recimo tog zaustavljanja ili nepuštanja aviona da poleti. I zato smo mi u istoj kategoriji, kao što smo i bili na kraju, mi još nismo definisali konačno taj gasni sporazum. Jel tako? Mi smo došli do jedne tačke, verovatno je trebalo da se završi ili da se predloži kraj u ovom sada razgovoru. Ima mnogo tema. Mi ovdje svakog dana imamo teme i ovakve diskusije. Jedni bi hteli da Srbija bude ovdje, drugi da Srbija bude tamo, jedni bi da bude potpuno samostalna, drugi da nikad ne bude samostalna. Prosto takav smo narod. Ima naroda koji se bave, srećni narodi se ne bave politikom, oni se bave mnogim drugim stvarima. Šteta što nismo među tim narodima. Pa nismo izgleda nikad ni bili. Dakle, vrlo je moguće, ako bude potrebno, zašto ne bi otišao? Da, kako vi gledate uopšte? Jasno je negde kako gledaju oni koji su zastupnici zapadne politike na to u kakvoj situaciji je sada Srbija. To u kakvoj situaciji je sada Srbija svakako je komplikovana. Kako god da se okrene, to je izuzetno komplikovana situacija. Ali da li vi, ovo sada pitan kao neku vrstu dugogodišnjeg novinara, možda i analitičara, nekoga ko se već decenijima bavi ovako i fokus mu je više okrenut, na ovu stranu mislite da će ova pozicija i ova pozicija na koju je opomenuta Srbija već i nekoliko puta ovoga dana, tog prijateljstva, te podrške, eto, te jedne sugestije ka zajedničkoj akciji, moći da bude održiva? Znate, mi tu poziciju gledamo najmanje ovih stoji koliko dana, kad je baš ova konkretna situacija u pitanju. Ali tu ili sličnu poziciju već imamo godinama. Dakle, prijateljstvo sa jednom i sa drugom stranom, pokušaj da se, ja ne bih rekla, sedi na dve stolice. Ljudi mnogo vole da kažu na dve stolice. U stvari da se proba, da se bira svoj put onakav kakav nam odgovara, koristeći i od jedne i druge strane ono što je dobro, a ne prihvatajući slepo sve i ni od jedne ni od druge strane. I koliko god smo puta čekali i mislili da će se nešto promeniti, nije. Prema tome, ja zaista ne bih mogla da kažem da je neodrživo. Ja prvo ne mogu da prihvatim, ako je nama neodrživo, onda je okej. Ali nije mi neodrživo da neko dođe da mi kaže kako je treba da radi. Ja nikako ne mogu da shvatim, ja razumem da Evropa želi da ima zajedničku politiku, mi nismo članovi te Evropske unije. Ja razumem da ako treba da uđemo u bilo koje društvo, treba da poštujemo njegova pravila. Inače ne idemo u tvoju kuću, ne dolazi gost koji neće da poštuje pravila kuće. Dobro, mi smo se obavezali da želimo da idemo u to društvo. Što znači obavezali se ljudi pred Bogom pa se razveli? Šta to znači? Dobro, nismo se razveli. Ako ćemo konkretno tako, ušli smo u taj proces kandidature i ide se tu. Određuje se sporo, ali jedno po jedno. Znači, apsolutno tako. Ali ako mi idemo tim putem i treba da idemo i da prihvatamo njihova pravila, uopšte ja nemam ništa, meni tu nije ništa sporno. Ako nam se ne dopadaju pravila, ne idemo i doviđenja. To se tako valjda radi. Ali ta vrsta pritiska stalnog i naše prihvatanje da mi kažemo neće nam dozvoliti, neće nam dati, oni nam ne daju. Pa ko su oni? Ako su oni naši prijatelji ili su budući saveznici ili su budući, ne znam kako da nazovemo, članovi istog društva, pa ne mogu oni nama svakog dana da govore šta mi moramo da uradimo po cenu da nam bude gore. A ja to vidim, oni su uradili po cenu da njima bude gore.
jer oni danas ne znaju što će sa tim sankcijama. One sankcije od pre neki dan o nafti su samo za one kojima nafta ne treba. Jer kad se onda uvedemo, nećemo naftu, ali može Mađarska, ali može Češka, ali može kome god treba. Pa onda šta? Znači, sankcije su samo za one kojima ne treba. Izuzetno komplikovano jeste. E sada vama isto pitanje. Gledano sa ove druge strane, do kada će biti moguće odugovlačenje sa tim? Da li je to jasno izjašnjivanje? Da li je, ne znam ni kako bih više to nazvala. Sa naše strane se kaže pritisak. Iz Evrope kažu nikakva vrsta pritiska. Vi morate sami da donesete tu odluku, savet. Zato se prosto ne bih složio sa gospođom Milinčić kad kaže stalno neki pritisak. Srpskoj javnosti se nameće da je stalno neki pritisak stiže iz Brisela, iz Vašingtona, iz, ne znam, Berlina, Pariza. Niko tamo ne vodi agresivnu politiku protiv Srbije, srpskih građana, odnosno građana Srbije, već se prosto stavlja dnevni red na sto, vrlo transparentno, jasno i kaže ovo su uslovi pod kojima prosto vi možete da napredujete i da idete dalje. Mi ne tražimo ništa od vas na silu. Ne tražimo ništa od vas što je suprotno vašem stremljenju ka članstvu u Evropskoj uniji. Očekujemo da ispunite svoje obaveze. U trenutku kada se vodi rat u jednoj zemlji, Ajde da iskoristimo ovo što je rekla gospođa Ljubinčić. Jesmo li mi onda tu neka iskrena mlada? Da li ulazimo mi u taj brak sa iskrenom verom da će onda uspe? Ne, pazite. Kako se ponašamo? Spoljna politika se najbolje opisuje onom narodnom krilaticom ljubav za ljubav, sir za pare. Dakle, mi možemo da se volimo kao građani jedne i druge zemlje, da gajimo bratske odnose, bliske veze među građanima dveju zemalja. Ali u spoljnoj politici je sve interes i kao što je danas bio interes gospodina Lavrova da predstavi Rusiju kao jednog važnog igrača u ovom, specifično u ovom regionu i u srcu Evrope, tako smatram da je i interes Srbije da odabere ono što je bolje za njenu budućnost pre svega, dakle za građane ove zemlje, za decu ove zemlje, da ne odlaze više mladi u istu tu Evropu, jer nisam primetio da emigriraju u Vladivostok ili u Novosibirsk ili u neke druge ruske gradove. Nisam bio u Vladivostoku, možda je divan grad, možda ima dobar univerzitet, siguran sam, ali prosto to je daleko. Mi smo tradicionalno usmereni ka Evropi. I u ovom trenutku, kada se zbog vrednosnih stvari, zbog vrednosnih pitanja, poštovanja ljudskog dostojanstva, demokratije, slobode izbora. Dakle, mi smo počeli ovaj današnji razgovor time što ste citirali Lavrova. Ja smatram da je ta njegova izjava izuzetno cinična. Kad kaže jednoj zemlji je uskraćeno pravo. Pa šta ste vi, gospodine Lavrov, i vaša vlada uradili agresijom i napadom na Ukrajinu, nego uskratili pravo na budućnost jednoj zemlji. Kažete samo kratko i morat ćemo uskoro na reklamu. Od kog trenutka počinju da važe ljudska prava i za koga važe? Zar ne važe za Irak, za Siriju, za Afganistan? I samo počinje od pre 101 ili 103 dana i samo važe za Ukrajinu. Sve druge smo gledali kako ginu, slušali kako stradaju. Gospođo Milinčić, ja nisam ni jednom trenutku rekao da su ljudska prava isključivo vezana za jednu ili drugu zemlju. Ne, ali zašto odjednom sad je to toliko važno? Juče nije bilo. Slažem se da je bilo zloupotrebe na svim stranama i da se velike sile podkusirivaju na različite načine, ali ljudska prava su univerzalna prava. A nažalost smo u centru toga. Da, nažalost smo, kažem, mi u centru toga. Hvala vam najljepše što ste bili među nama večeras. Hvala vam. Hvala puno što ste bili naši gosti. Vi ostanite uz nas, ovo su teme koje slede. Dolaze nam pobednici Survivora, Nevena Blanuša i Stefan Nevistić. A pred sam kraj emisije idemo i na IDJ, tamo je finale, sve bliže.